Dozvoljavate samo nekoliko odgovora. Prvo, znači, ja ne idealizujem Evropu, ali također sam navijač. Ja navijam za Napredak, Napredak je fudbalski klub iz Kruševca, ja redovno idem na fudbalske utakmice, posmatrao sam sve utakmice Partizana u Ligi šampiona i vidio sam kako se navija i vidio sam da tamo ne pale baklje, da ne razvaljuju ogradu, znači, nego vrlo pristojno ljudi navijaju. Onoga trenutka kad krene da se navija ovako kako se navija u Đenovi, to nije navijenje, to je divljenje huligana. Ja sam osudio to, rekao sam odmah. S druge strane, ako govorimo, znači, o tome da neko mrzi Srbiju, pa znate, Engleska je kolevka fudbala. Englezi su zbog ovakvog ponašanja bili izopšteni iz evropskog fudbala na duži vremenski period. Nisu smo tako ponašanje, nego bilo 40 Italijana je poginulo, 86. Ne govorim o Hejselu. Pa tad su bili izolovani. Ja vam govorim o divljenju navijača. Znači, znamo, 40 ljudi je poginulo, ovdje su pale 4 baklje na teren. Pa je treba vi da pustimo da pogine 40 ljudi. Ne treba, tamo posla, niko ne kaže to. Trebamo da reagujemo pre nego što pogine i jedan čovjek. Kako se reaguje? Reaguje se snagom države. Mi ćemo svakako... Jezivom snagom države, kao što je rekao gospodin Homer. Pa ne znam, da li će biti jeziva ili će biti, znači ja ne volim termin jeziva, da li će biti energično, da li će biti oštra, ali će svakako država Srbija iskoristiti sve ono što ima na raspolaganju svaka država u svetu da spreči, da neko posmatra. Pa ovdje ne postoji bezakonje, ovdje postoji zakon. I nikome nećemo suditi, znači, znakom linča, nego će svako biti izveden na sud, bit će dokazana njegova krivica, ako se dokaže njegova nevinost, bit će pušten na slobodu, ako se dokaže njegova krivica, bit će poslat u zatvor onoliko koliko zakon propisuje. I tu nema nikakve dileme. Znači, ne treba uopšte od tih ljudi praviti heroje. Nije to navijenje. Dobro, to je dobro pitanje za vas. Moram da vas prekidam. To je dobro pitanje za vas. Da li mi u profesiji, u pisanim medijima i u elektronskim medijima pravimo greške i da li se ono što se događalo u nedelju u Beogradu ili ono što se događalo juče ili ovo što mi sad sedimo ovako, svi zajedno, veliča jednu ili drugu priču? Pa vidite, mislim, prvo svi prave greške. Znači, verovatno ni novinari nisu izuzeti od toga. Imate senzacionalizam u pojedinim medijima, ali taj senzacionalizam nemate samo u Srbiji. Taj senzacionalizam imate i u Engleskoj. Znači, ne možemo da okrivljujemo i da izolujemo probleme. Ovo je opšti problem. Ja sam rekao sistemski problem i to nisam mislio ni da je državni, ni da je sistemski fudbala, nego baš sistemski društva. Zašto? Zato što navijači i huligani nisu isto. Gospodin navija za Napredak, ja navijam za Zvezdu, Sava za Partizan, neko navija za drugi tim. Znači, šta smo mi? Odmah huligani? Nismo. Mi smo navijači. To što ne idemo više na sever, jug ili nešto, to nas razlikuje. I što ne pravimo huligani, to je posebna grupa. I oni su ti koje treba izolovati i vidjeti ko su. I sad mi možemo ovdje da pričamo i jednu i drugu, operativno saznanja sigurno postoje i to ne od subote. Ta operativna saznanja postoje mnogo dugo. O svakom. Verovatno i o vašim saobraćajnim prekršajima postoji negde zapis. I o mojim i o svačim. A onda postoji sigurno i o drugim delima. I ne mogu ja a priori da kažem da je on pravio neke nerede ili ne. Ali isto tako neću da dozvolim da mi Srbija bude stalno ružna. Jer nije. Jer je u ovoj Srbiji bio i Davis Cup. Pa smo se ponosili. Jer je u ovoj Srbiji bio i Partizan Panathinaikos pa je oboren rekord. Pa su odbojkaši oborili rekord posle mesec, dva. I to su slike koje su išle u svet. Dobro, ali ne mislite li da nije ovo samo priča o slici kakva je slika prema svetu? Ja mislim da je ovo sada slika prema nama. Ne. Mislim da je ovo ozbiljan društveni problem unutar Srbije. Mi se ne bavimo tim problemom ne 5 dana, ne 5 meseci, ne 10 godina. Taj problem se događa 90-ih na utakmicama. Vi se setite na košarci kad je raketa s jedne na drugu tribinu ispaljena. Setite se kad je na fudbalu ispaljena. Na fudbalu jasno, na košarci nije. Jeste, na košarci Zvezda, Partizan sa Zvezda. Ne, nije poginuo čovjek. Nije poginuo, ali je ruka bila, ruka deteta stradala. Znači, bilo je tih problema. I sad se mi naknadno bavimo svim tim. Dobro, ajde da se vratimo samo jednu stvar. Da se vratimo, samo moram da vam kažem da ne možemo izolovati. I sad reći, svi navijači su jedni. Ne možemo reći, osuditi sve lekare zbog dvojice. Ne možemo celu crkvu videti kroz Simeona Vilovskog. Ja je vidim možda i prema Gerasimu iz Stupova. Znači, ne možemo tako gledati i sad iskoristiti jednu stvar i reći to je to. Naravno, Đenova je naša sramota.
svih nas, podjednako. A šta je nedelja? Nedelja je takođe, međutim, setite se i reči gradonačelnika, koji je tačno rekao, a razmislimo da li je ovo trebalo na ovaj način i kako. Da li je moglo možda da se pomeri za neki drugi termin? Da li vi kao novinar imate utisak da je gej parada samo bila mizanscen jedan, a da bi se stvari na ovakav ili onakav način događali isto? Ne, ona je uzrokovala i trebalo je to pametnije izvesti. Nije trebalo možda iritirati. Ja nemam ništa protiv gej parade. Dobro, znate šta, za 3 dana može da iritira nešto drugo, ali tako? Da ne bude gej parada. Cveće, pa se nekom ne sviđa moje cveće. Ne kažem ja da je gej parada nešto što treba zabraniti. Ne nešto što, mislim, mi ćemo uvek naći nešto što iritira. Ali jednostavno, da li je bilo pametno na taj način izvesti, to je samo pitanje. Da li ti ljudi imaju stvarno više slobode od ponedeljka? Pre reklama hoću samo da nagovestim jednu temu koju otvaramo sad u širem kontekstu i da mi samo kratko kažete da li vi znate da li je neko od vaše navijačke grupe, na primjer, u nedelju bio na protestu?